Upravo smo krenuli, ne znam da li smo isto, na istoj strani i dalje. Uvijek smo na istoj strani. Druga epizoda mi je ostala isto. Kako na istoj strani? Pa prošlu epizodu smo, ko nije gledao, drvlje, šiblje. A? Ali nije, dobro je. Ali dobri na kraju se završilo na istoj strani. E, to je bitno. Na kraju i to je u cilju. Dobrodošli u ovoj emisiji ili šta li ovo će? YouTube se zove? Dobrodošli u YouTube epizodu na istoj strani. YouTube epizoda. I mi smo ovdje da snimimo neke naše razgovore koje možda vama budu zanimljivi, a naši razgovori su o muško-ženskim odnosima iz muške i ženske energije. I da vidimo... Ne samo odnosima, ne čak samo i odnosima. Stavovima nekim društvenim. Većina je o stavovima. Da. Većina je o stavovima, ja imam svoje mišljenje, Marija svoje mišljenje, to je naše mišljenje. Imamo i tu neka pravila, ovo je prvo pravilo, da je to naše mišljenje, da se ne odnosi na vas. Znači, ne odnosi se nikoga sad što gleda. Ne pričam tebi. Ne pričam ni tebi. Ne, dvoje ih je tamo. Ovo levi. E, znači, ne pričamo vama direktno, nego mi govorimo o našem mišljenju koje se odnosi većinom na, recimo, populaciju žena ili većinom populaciju muškarca. To većinom opet ne mora znači da ste vi. Nego mi kažemo 80%, da je to neki uzorak. E sad, ko će se nađe? Nađe se. Ko neće, izgubit će se. Tako je. Marija ima iskustvo sa živim ljudima, što se kaže, sva sreća i dalje. Ovo su živi. Ne znam zašto sam ovo rekao. Ponovo ovo. Ako neko upozna Nemanju i pita ga čime ti se bavi drugarica, on će ona reći, radi sa živim ona ljudima. Radi za sad sa živim ljudima. Sa živim ljudima i sa njihovim živim problemima. I ovo ti pričaš iz prakse, ali tako? A ja sam lupam gluposti. Ne, ovo je pravi intro. Kako jeste. Balkanski muškarac doživljava psihoterapeuta? Radi sa živim ljudima. Radi nešto priča, neke njene priče. Da, sa živim ljudima, sa živim problemima, stvarno. Ali totalna nebuloza. Dobro. Ok, pravila su jasna, znači ne pričam vama, odnosi se na 80% ljudi. Stičujemo video, šta znači stič, to je da komentarišemo na neka video, pustimo i onda ide video, mi damo naš skromni, lični, individualni komentar. Doprinos. Tako, i doprinos. I ono što je jako bitno je što se Marija i ja ne sveđamo. Ispred zamisli. Kamere. Ispred kamere, kasnije. Ispred kamere. Ženo, jebeni ti. Ne, pre neki dan su imali razmenu na temu šovinizma. Ne, znaš onaj video kada onaj, kad mu žena pomaže, a on nešto opravlja motor, pa ona se javi nekom i spusti onu haubu, a on, joj, ženo, to je to, nemoj ni da mi pomažeš. E, bukvalno, to je to. Joj, kad dođem u kući. Pričat ćemo. Da, pričat. E, to je taj. E, tako ćemo i početi. Dakle, mnogo sam se smjela kad mi je Nemanja poslao ovaj video, razlika između muške i ženske komunikacije. Ovo je najveći istina. Pošto, mislim da ćemo ovu epizodu nazvati komunikacija je ključ. Komunikacija je ključ. I žene su mnogo bolje u komunikaciji, je li tako? Mnogo bolje. Ne, to se sve žene slažu. Ne, mi smo mnogo bolje. Muškarci ne znam da komuniciraju, oni uopšte su zatvoreni. Žena tačno zna. Ne, žena, ona zna, ona verbalizuje, ona jasno kaže, ona sve ona... Yes. Da. Yes. Ajde vidimo da li to tako. Ajde. Here's how men communicate with each other. Hey man, you want to go out to the restaurant? Yeah, what time? 7:30? Okay, I'll see you there. Može. That's how men communicate with each other. Vidimo sad će šta. Mi smo do sve dogovorili, da. E, ponedjeljak u 8, tada, ćao. Ljubi brat. Goto. Ljubi brat i to je to. Like mu staviš, ne kažeš mu ni potvrda. Nego ne. Udariš, dva puta udariš po poruci. I to je to, dogovor. E sad, to je loš deo. Here's how women communicate with each other. Hey, what are you doing tonight? I don't know, my hair is all fucked up. Well, what do you want to do later? I'm not sure. The conversation goes fucking everywhere. This type of conversation fucking everywhere. Fucking everywhere. Very natural and normal for them. When I say men and women, a better description would honestly be masculine energy and feminine energy. Mislim da je ovdje ključ. I ono što smo zaboravili u pravilima, ne govorimo o muškarcima i ženama. Ako ste gledali prvu epizodu, to smo odmah naglasili, nego u muškarcima u muškoj energiji i u ženama i u ženskoj energiji. Pošto vrlo se dešava da... Znam koji će im primjer dati, samo da odgledam. Because there's a lot of women who can have masculine energy and a lot of men who can have feminine energy. Feminine energy is very flowy. Masculine energy is very directed. When you go and you're talking to girls,
and you want a vibe or chemistry with the girl, when a girl's like, we have a vibe or we have chemistry, what she's really saying is when I talk with him, it feels like this, and it feels natural and normal. Da. And so being able to do both of these things, I think is really important. To je to. To je kod žena kao, on i ja smo se poklopili, to jest žena se osjeća kao da je on čuje i razume. Da. Pazi, to je toliko nejasno muškarcima da ovaj lik prodaje kurs o tome. Znači, to mora biti kurs o tome da muškarac se pravi da razume ženu, to jest da razume koliko je luda. A čekaj. Koliko je pomahnitala. Htela sam da ispričam na temu komunikacije nalaženje naše u promenadi. Da. Slušajte ovo. Bukvalno. Znači, Nemanja me zove i kaže u promenadi sam, čim uđeš, je li tako bilo? Čim uđeš kolima? Da, čim uđeš kolima, se parkiraj, ja sam tu, ne, je ovako bilo. Skroz se popni gore, jeste. Znači skroz, kad više ne možeš gore, tu parkiraj i ja sam tu. E, tako, ja sam... To je jasna instrukcija. Jasno, ja kažem, važi naravno. Mislim, da, normalno. Ne treba meni, da, ne znam da vidimo šta. Se. I ja dolazim, parkiram se i ulazim u lift. I shvatam da se vozim liftom gore, dole i tako dalje. I jedan trenutku izađem iz lifta i rekao, ma sigurno je to. Da, nema 100%. Šta. Tu I, sam. Tu sam. I nalazimo se mi sve to, da jel, ručali završavamo i on kaže, gde ti je auto? I ja kažem, sećaš kod rampe. Da, kod rampe. Što gledam, čekaj bre, kako kod rampe jebite na kom je spratu? Gde parkiram? Ne, kod rampe. I sad ja. Prevodi. E sad, to ja imam, ja mislim to. Da. Ja mislim imam to, ono, op. A ima jer imaš sestru. Imam sestru, da. Majku, puno pričam ja sa njima i sad ja skontam kako je, okej. Okay. Opiši mi... Ulaz. Opiši mi ulaz. I ona kaže, pa ne znam, ulaz je pored rampe. Pa dobro. I sad dalje. Rekla sam ti, čim uđeš, tu je rampa, ti si rekao, aha, znam gde, mi dolazimo. Ja sam ti rekla, a ne, nije tu rampa. Sećaš, mi smo došli na drugu stranu. Da, Nisam mislila da je rampa tu, nego sam mislila da je rampa kad skroz priđe. Da, i onda dobro. Posle pešačenja 3000 koraka, on kaže, aha, znači ti si zapravo na totalno drugoj strani. Da. Ajde, da nađemo auto. Mi nalazimo auto i ti kažeš, pa čekaj, kako si se vozila liftom? Da. Zašto si se vozila liftom kad si bila tu? Pa ne, ona je mislila liftom da treba da ide negde. Ja sam rekao, pa zato što si rekao, da. Kada uđeš ideš na najviše. Na najviše, da. I lift. Znači moramo lift. Mora lift, lift ide gore. To je to. Znači to je bukvalno to. I to muškarce izluđuje. Da. Izluđuje. Znači mi smo, ne priča nam se. Da, mi nismo loši u komunikaciji, nego nam se ne komunicira toliko. Jeste. Da, mislim da je to najteže nama ženama da prihvatimo. To jest da neku dozu razgovora obavljamo s drugaricama, da ne mora to da ide uvek s partnerom. Da. I da ne očekujemo... Znaš šta mi je, ono, ja isto ćemo isto da stičemo, ali sad idem malo pre. Jako mi je dobro ono kada, recimo, pitanje kad žena kaže šta da uradim sa kosom muškarcu. A mi smo u fazonu... Čekaj bre, znači kako ti misliš da ja znam šta ti da uradiš s kosom? Znači ja ono, samo znam da li kosa kratka ili dugačka i koje boje, znači dotle ide muški... Kao mi za muško, kola. Kao i za kola. Sivi nek. E, isto tako. I sad ja treba da odgovorim šta će ona sa kosom da uradi. Ili ja je pitam, e, hoćeš li da se nađemo u sredu u jedan na ručku? Odgovor nikad nije hoću ili neću, nego je ne znam, jer... Gde? Da. Što baš tamo? Što baš tamo, gde, ali vidi, prvo ne kažem ne znam. Ne znam jer. Da, ne znam jer, zarez. I onda ide, jer u ponedeljak se treba da se vidim sa a utorak onda, ona ne znam da ću biti umorna za sredu, a onda... Zato što imam trening. Da, imam trening utorak uveče, ona ne zna da će mi kosa biti spremna, jer... A mi smo u fazonu, joj, Bože, u četvrtak, pa ne znam jer... A čekaj, što nećeš me vidiš u sredu? Da, nećeš me vidiš u sredu. Ti si već napravio odmah neki plan drugi. Znači, ako, što me pitaš, plan... što me pitaš ako nećeš? Da. To je to. Što odmah ne kažeš? Pa što odmah ne kažeš da nećeš? Evo, znači, sad smo došli do toga. Konstantno me praviš budalo. A možda klara ćemo zvonu.
Jao, bože, samo da prođe, samo da prođe. Znaš, sam ti poslala sliku gdje žena ono, se objašnjava kao sad ću da ga kaznim da mu se ne javim ceo dan. Da. A on, muškarac kome se ona ne javlja ceo dan u teretani, veže bi razmišlja, kako predivan tih dan. Kako predivan, miran tih dan. Jao, a to je ono, da nađemo istu, ali udobniju, ono malo pre što si govorila. Znači, šta je zapravo rješenje o toj komunikaciji? Bravo. Eto, da ispadnemo na istoj strani, rješenje... Da ispadnemo, nije da jesmo. Nego... Da jesmo na istoj strani. Rješenje je sljedeće. Moje mišljenje je da, pošto muškarci vrlo razumeju kompleksno žene, pošto smo se svi susretali, da probate vi žene da razumete jednostavnost muškarca, jer kad to razumete, onda ćete možda... da posle cijele te kompleksnosti kažete jednu rečenicu koja će nama nešto da možemo da prevedemo. Da ima smisla. Da ima smisla. Uh-huh. Znači, ispunite vašu ludost ili kako god već, žensku energiju, ono, u svašta mi u glavi, ja ću to sve da kažem. Ali na kraju recite, ali može, dogovorili smo se. Slažem se. Mi smo spremni da saslušamo, ali sve dok ima smisla na kraju i poente da se stvarno nešto se odluči. A znaš šta, ovo što je on rekao u videu da kao žene to privlači da dobiju to sa druge strane, a zapravo sad sam setila da moje iskustvo jedno nije tako, jer kao, ne kao, nego sam ja valjda primarno u dominantno ženskoj energiji, a kada sam bila u nekoj određenoj komunikaciji s muškarcem koji je u tome, mene je to jako zamaralo. Razumijem. On je stalno želeo da priča. Ajde pričamo o ovome, ajde pričamo o ovome. Ti očekuješ od muškarca da on bude taj jednostavni kome ti možeš da objašnjaš. Da, jer plus i zbog posla kojim se bavim tako dalje, onda završim s poslom, sad i kod kuće moram da pričam. Da. Baš mi je zamarajuće. Jasno, da. Tako da mi je potpuno jasna ta perspektiva kako muškoj nekoj energiji to bude ono zamorno. Kao šta da sad pričam više? Da, već smo se dogovorili. Znači, nema šta da pričamo. Ali znaš šta je sad zanimljivo? Evo, sad zamisli vremena da nije bilo dogovora u smislu telefon, poruke, pa ti dobijaš jednu, drugu, treću poruku i tako dalje, nego da je bilo, recimo, evo sad, ti i ja se upoznamo i kažemo, sljedeći četvrtak se nalazimo na Skadarli, ne znam ja šta. Ko česme u osam. Sljedeći četvrtak, pazi, subota je. I sad i ti i ja nemamo telefon, samo smo se to dogovorili. I to se nekada u nekim generacijama, malo pre nas ili možda u našim, se stvarno desi. Jeste. Kako su žene onda pravile komplikaciju? To se dešavalo i nama, seti se kada smo bili mlađi za napolje. Da. Ja nisam imala telefon. Da. Nego samo znamo, ono, svi smo u školskom od 7 i niko se ne čuje ni sa kim između, samo svi dođemo. A šta je onda prouzrokovalo ovo danas? Da je toliko komplikacije uvek oko nekih dogovora i tih... Pa možda dostupnost komunikacije, aha. Verujem, zato što nam je sad dostupno ono, da se čujemo 24 sata. Jer se muškarci tu nisu puno promijenili, barem ono, iz muškoj energiji. Da. Ono, oni su isto u tom fazonu, mogli bi da se dogovorimo za 3 nedelje i ono, tamo ćemo biti. Ne treba mi potvrđivanje 16 puta. I da li se ja taj dan dobro osjećam ili loše osjećam. Yes. Da li ću da imam, ne znam ni ja šta, nego mislim, doću šta god je. Da, slažem se. Mislim da je kod žena malo, to je tu žensku energiju, ove društvene mreže, i ne samo društvene mreže, nego WhatsApp, Viber. Znaš, nekako ti je ultra dostupno i malo je kontrolišući moment. Jel online? Aha. Jel video poruku, čak se i to, ono, dalje pročitao. To su sve ono bodovi, neki mali sitni. Naravno, sve se to prati. Znaš. Posle koliko vremena je odgovorio? Da li je odmah video ili me kulira malo? Pa znaš, pa se tu onda... To je počelo kod žena da se dešava, to je makar moje iskustvo i među drugaricama. Mm-hmm. A, postavlja story kao moj voice nije oslušao. Zajebano. Tako da ima i toga. Da, dobro. Ništa. Idemo na drugi video. Gledamo dalje. Koji? Jel ovaj? Može, ajde. What common mistakes do you think some women make when it comes to relationships? I think the biggest mistake, and I know I'm guilty of this as well, is we don't communicate our needs and we expect them to predict it. So what I mean by this is, say for example, we want to see somebody more often.
Znači, malo prije smo rekli da žene umeju nekad previše da komplikuju, a ovdje ona ovo sada može zvuči kao paradoks, a nije. Zapravo nije. Ista stvar. Ista je stvar. Da, da žene ne komuniciraju potrebe. Ali čekaj, ali mislim da su to ono, broj 1 i broj 2 problem. I sa ta dva problema, otprilike kad objasnimo, smo rešili sve to. Da, bukvalno. Ovaj drugi problem, da. Ja ne prvi znam čemu problem... ćemo da snimamo. Ja, gotovo. Vidimo se, ono, da, nekom o tom potom. Ali. O tom. Zaraz, ali, tri tarcice. Da. We will say, I'm not gonna ask him, I'm not gonna say it, because he should just know. If he wanted to, he would. Ovo mi nače. Onda hoće. On bi hteo. On bi znao šta ja hoću. Da, to je... Znači, onda hoće da zna, on bi znao šta ja mislim da hoću. Ne, to je uvek, iskreno sa tim sam se dosta susretao. Jel jesu? Da, na ličnim primjerima. Da, znači, ja bih trebao, zato, ti sam muškarac, ali tako? No, ti si muškarac, pa ti moraš da znaš. To što sad ona šta, možda hoćeš ne... Hoćeš još ja da ti kažem nešto? Šta ja, sad ja treba da crtam? Šta hoćeš, da nacrtam? Šta ja želim? Mislim, kakav si to muškarac? Kako ti imaš godine? Jesi zreo ti? Ne znam šta. Bukvalno, znači, ja ne znam dokle s tobom tebi dečko da ide... mora da se crta. Bukvalno. Zar to nije jasno? A onda kreće, a ti znaš šta želiš? Da. Pusti ti mene. Da, ne, pusti ti šta ja želim. Nego, šta ti znaš da ja želim? Možda. Možda. Da. But the reality is, when we don't communicate our needs, we teach people the wrong way to love us. Yes. If you're late every time you pick me up and I don't say anything in that process because I don't want to look needy or I don't want to look clingy or anything like that, I'm teaching you it's okay to do that. Jako dobar da. Video. Da, mnogo dobar video. Ja obožavam bih rekla, tu ženu ponovo, kažeš. Da, ja bih rekla da ovo baza. Kod žena, prvo što ne znaju svoje potrebe, ne bave se svojim potrebama, a onda ih ne komuniciraju na pravi način. A s druge strane, muškarci, iz muške energije, mi smo toliko jednostavni. Mi znamo tačno naše potrebe. Tako je. Znači, tačno. Evo ovako. Znači, mi, barem ja, evo sad pričam svoje ime, ali znam dosta ljudi koji ovo radi, mogu da napravim spisak. Znači, spisak, daš mi 5 minuta, ja sednem sa papirom, A4, napišem. Pod broj 1, ovo me uveseljava. Ovo bi super bilo da ima. Ovo bi... I ti napraviš spisak. Ali znaš šta je dobro? Taj spisak, on se nikad ne menja. Da, to je tačno. Znači, on je doživotno. Dam ti instrukcije, onaj know-how. Dam ženi, evo ovo, vidi, znači dok user je ovo, guide. Tako je, dok je ovo user guide, meni, ono, možeš me bukvalno, znaš, ono, kupio sam novi TV, pa ono, daj im, ono, uputstva. Evo, uputstva, znači, ako ti hoćeš da ja budem zadovoljan, evo, imaš, ono, 10 božjih pravila. Evo, znači, zapovesti, tu su, i to se nikad neće promijeniti. Dobre. E sad, kod žena... Je, vidi, Pandorina kutija. Tako je. Što si mi dao prvo u hemijsku? Ali, pre nego što ne radi. Ja moram sada da stanem na stranu žene. Dobro, može. Znači, ja sada moram da stanem na stranu žene i da kažem zašto je to tako. Nisu nas učili da su naše potrebe važne. Dobro, pošteno. Onda, društvo nije toliko blagonaklono prema izražavanju ženskih potreba. Bravo, i često smo rasle uz majke koje su zanemarivale svoje potrebe. Bravo. I mi smo to uzimale kao model da. Nečega što je okej. Okay. Apsolutno. I taj, naravno, koncept žrtve. Mm-hmm. Ona žena je stvarno dala sve za svoju porodicu. Da, znaš, da, ona da, ona niti jede, niti ono sve. Da. Upropastila sam svoj život. To je glorifikovano, znaš, da. Ono žena mučenica. Žrtva, da. Da, naravno, to se sad menja. Ali ja znam kad radim sa ženama koliko one ni ne razmišljaju šta su njihove, nevezano za muškarce. Da, ne razmišljaju šta su njihove potrebe. Da. Da. Znaš, kad smo radili ono piramidu potreba, ja je pitam, ono, koje su tvoje potrebe da bi se osjećala ostvarno? A ja. Ono, kažem, molim. Znaš, potpuno uopšte, kao da je pitam neko pitanje iz ono, da, kvantne ja fizike. Izvinjam. Ja se izvinjam. Tako da ima. Ima. Tu je mnogo podsvjesnih stvari koje dovode do toga. Ali, evo da stanemo sad na istu stranu, to je poruka, ja mislim, za žene, da treba da imaju, kao što ti kažeš, piramidu svoju potreba. Piramida jeste. U smislu po prioritetima, tako? Tako je, da. Bravo, super, odlično. Znači, vidi,
treba razmišljati o tome. Ja znam da su žene dinamične i tako dalje. Ja sam teo da kažem da žene imaju svoje potrebe, što naravno mi moramo telepatski da... Osjetite. Da osjetimo, da nanjušite. Ne samo, nego da znamo jednostavno, valjda me znamo, ono, valjda je muškarac. Znaš, šta će meni muškarac, to ne zna. Koji ne zna šta meni treba. Pa da, ko će onda znati? I, ovaj, i onda se te potrebe menjaju, znači ne svaki dan, nego tri puta u roku, u dnevnom nivou. Ja sam stvarno imao iskustva, uvek to kažem, sa ženama koje su bukvalno, ja nisam znao na čemu sam. Aha. E, i potrebama, i emotivno, i tako dalje, jer sam ujutru najbolji, a uveče... Da. Da. Ne znam, ono... A sutra... Šta mi pitaš za sutra? Ne znam, čekaj, vidjet ćemo. Kad ustane, pa kad, znaš... Tako da, ovaj, to je problem. Ja ga razumem poreklo sad. Nisam razmišljao o ovome. Da. Razumem poreklo, ali poruka dana da... Ne znam kako je u tvojoj porodici, zato što imaš sestru, mada znam da ste na drugačiji način gajeni. Da li, jeste. Da, zato možda nije tvoje to dobar primer, ali u smislu, znaš, sin i ćerka u porodici, primarne potrebe sina su nekako, na njih se brže odgovori. I lakše i tako dalje. Ali to pa rade žene. Malo. Mislim, majke to najčešće majke, rade. Da, koji paradoks. Jeste. Znači, žena odgovara pre na potrebu sina nego na potrebu ćerke. A otac na potrebu ćerke. Da. To je prirodno tako. Da. Otac je zaštitnik ćerke, a mama je zaštitnik sina. Jer, znaš, da sin ne bude mamin sin na kraju. A time ga pravi. Time ga pravi. Tako da, ovaj, da, poreklo je tu i to treba ovaj, osvestiti, kao što sam ja sada. I ono, devojke koje to osveste, nije problem da sad se upoznaju ponovo sa svojim potrebama i da to možda stave na papir, to je mnogo dobar savjet. Ali mislim da i pored toga kada osvestimo, ipak smo i dalje u tom fluidnom. Da, ali ne očekujte. Ne očekujte da muškarac zna vaše potrebe, a ni vi ih ne znate. To ne očekujte. Zato što će to jednom delom da radi za vas kad je žena zaljubljena i kad joj treba konstrukcija zajednička sa tim muškarcem, onda će ona da kaže drugarici, znaš šta, upoznala sam Nemanju, on sve zna šta meni treba. Nisam ni znala da... A isto to, taj Nemanja, proći će tri mesa, ja ću isto da radim. Mi menjamo se... Ovako, malo. Mikro, mislim, emotivno i to, i ovako. A u taj isti Nemanja će biti se, on ništa ne zna. Znači, ništa. On vrti svoj film. Vrti svoj film i ne, znači, ništa ne zna šta meni treba stvarno. Znaš, meni to stvarno treba, on ni da treba. On posle tri meseca ne zna šta meni da, treba. Da, posle tri meseca... On još nije naučio. A ja, znači, čekaj, nisam nikad naučio. Nego si me jednom ocenila da znam, da niti ću. Nego, ne, mora da mi kažeš. Da. Znaš, tako da... A žene imaju tendenciju, pazi ovo, da pružamo muškarcu ono što je naša potreba. Aha. Misleći da je to i njegova, jer ne idemo u to komuniciranje. Da. I jako dobar primjer to ću baš da dam ženama za koje znam da će ono da shvate. Na primjer, ja kad sam pod stresom, meni je potreban moj partner da ja pričam sa njim. Dobro. I sad desilo se da je moj partner u jako velikom stresu. Ja sam se znao, ne, dolazim ja da pričamo, da sam ja tu. I onda meni jedan trenutku rekao, ali stvarno mi treba, znači moram pola sata da porazmislim šta ću s ovim problemom. Da, da, da. Pa ja kažem, ajde, sad ćemo da vidimo šta ću da, sa problemom. Da, da, ti si zapostavila njegovu potrebu. Tako, i on je takav da on meni kaže, slušaj, tvoja potreba je u stresu da sam ja tu. Moja potreba... On ti je osvestio to. Da, i on je meni rekao, kada ti budeš imala tu potrebu, ja ću s tobom da sedim 24 sata. Dobro. Jel možemo da sada pratimo moju potrebu? A ja ovako, možemo. Da. Samo sam se pokupila i otišla, naravno, bez ljutnje, nego sam samo skapirala... Koliko puta sam zapravo radila taj moment da ono što je moja potreba, ja dajem misleći da nekom treba. Jer ne pitamo. Mi žene radimo po automatizmu. Da. I nastane problem. Da.
Znaš, onda muškarca bude, pogotovo za rešavanje problema. Ne treba mu partnerka koja tu sedi, ono, vi ste vrlo logični, racionalni. Da. Ne, ovo je jako zanimljiva tema i ovo su dve najčešće greške. Nije greške, nego stvari koje odaljavaju ljude, yes. Bez potrebe. Da. Mislim bez da baš potrebe. Prave problem. Mnogo veliki problem. Ja znam iz muškog ugla koliki problem. Yes. Zato što bi mi stvarno voleli da udovoljimo, zadovoljimo, da žena uživa pored nas. Ali mi jednostavno ne možemo da čitamo mozak, i pogotovo taj koliko dinamičan je mozak. Eto, on ne može. Ali, moj Pera, on čita... Jesi rekao u nekoj emisiji da muškarci ceo život pokušavaju da shvate žene da. I nikad neće uspeti, ali je poenta da pokušavaju. Bravo, to je najveća greška. Evo sad malo po muškarcima paljba. Muškarci ovako reaguju, drage žene, pošto znaju da ovo svi znaju muškarci, ovo sad što smo pričali. Ako neko od tamo devojaka kao, pa nisam znala da je ovo problem, ovo muškarci znaju da je problem, svi. Ali, kako oni reaguju na taj problem? Oni kažu, vidi, ne razumemo, one neće da pričaju, nema komunikacije, shut down, yes. Jebi ga. Idem po instinktu, pa dokle ide? Da, neću uopšte... Idem po svom, pa ne mogu, ne razumem, ne dobijam nikakav feedback. I oni se tu isključe skroz. Umesto da pokušaju da razumeju žene, opet kažem, to je nemoguće, ni žene ne razumeju sebe, ali u pokušajima ti uključiš razmišljanje i uključiš da sakupljaš neke informacije i barem ti se nešto odvija da si ti bliži razumevanju. Nikad nećeš, ali sad više nisi na nivou 1 od 10, sad si na nivou 1,8. Znači odlično. 0,8 si bliži nego onaj što je 1. I tih 0,8 menja priču skroz. Yes. Zato što ti na kraju krajeva možeš da joj kažeš uvek, e slušaj, sad te ništa ne razumem, znam da si u svojim mislima i to mi je okej, zato što ne znaš ni ti, ali molim te, kada smisliš za jedno, dva, tri dana, prevedi mi da ja mogu da tebe učinim sretnom. Znači, dotle mi idemo. I na što žena kaže? Da. A na što me ne razumeš? Zato što me ne slušaš. Aj. Drop the mic i muškarac je to zono. E, idem na trening. Pa da, samo ti idi. Da. Evo, uvek ode. Idi ti, on, ne uveze, ja ću ja se bavim ovim. On ide. Dobro. Eto, otišao. Ako imate problem u komunikaciji s partnerom, kao pošaljite mu ovaj video. Da, pošaljite mu ovaj video, bukvalno. Ja. Ok, idemo na video broj 3. Je li dalje komunikacija neka ili ćemo nešto drugo? Dobro, ovo. Andrew Tate. izbegava Andrew Tate. Ako ste gledali prvu epizodu, znate i zašto. Šta je, nije valjda da ćeš složiti s Andrew Tate. Ajde, vidimo. Men love women because we're idealistic in the idea of love. Females are actually very, very realistic with their love. They're not romantic. Men are far more romantic than women. I'll give an example now, bro. You ask any man, you can ask a full-grown man about his day. You can say, listen, your ex-girlfriend just died. Even if you hadn't seen her for 15 years, you'd be like, I loved her. You find a chick and say, your ex-boyfriend died. He's dead anyway. They don't care! It's true, bro. They're women. Evo ti se oglasi. Istina. Šta je istina? Da ste više romantični od žena i da... Ne, to se ne... To je individualno. Ko je romantičan, ko nije, da li žensko, da li muško. Mislim da to ne pije tu vodu i da je to neki trigger koji on iskoristi da ga slušaju. Ali ovo na kraju je poenta. I mislim, 100% siguran, da je istina, zato što mi se drugačije vežemo za osobu nego žensko što se veže. Drugačije biramo partnera, drugačije biramo osobu, drugačije shvatamo ceo odnos. Dobro. I kad se taj odnos završi, za nas se nikad nije završio skroz. To je nekad bila moja osoba, svaka moja bivša devojka koja je bila sa mnom i tako dalje, je period mog života koji ja mnogo volim. I vezan je jako za tu osobu. I ta osoba od pre 10 godina, sutra da me nazove da joj treba nešto, ja ću da je stavim na listu prioriteta broj 1. A, vidite, to je... 100%. 100%.
Da, ili treba krv, ili treba levi bubreg, ili treba zaštititi, ili treba pare neke dati, ili treba savjetovati. Ili kad treba... posle epizodu krene da ti pišu. Ne pišu. Mislim, one sve zna... I ne, to, a to su muškarci. Da, jel imaš kinto, onda da te pozivim. Ko, smo bili mi za... sram te bilo. A ona ide na ono, sram te bilo. Mislim, jesmo mi popili. A da se toliko ne... Užas. Ne, on je ovdje rekao da je razlika da vi idete u idealizaciju, da. A mi ne. Da, da. Mi idemo u idealizaciju i to je ono što ćeš uvijek vidjeti, recimo, kod muškaraca koji pričaju međusobno, kad upozna neku osobu i kad završi s njom, recimo, u braku, čućeš mnogo puta sličnu rečenicu, a to je odmah sam znao da će mi to biti žena. Jeste, poznam takav primjer. Znači, to... muškaraca koji su tako iskomentarisali tako za žene. To ćeš, odmah, to ćeš vrlo često da čuješ kod muškaraca. Odmah sam znao da će to da bude žena. Zašto? Zato što nama ne treba da neko prođe test. Bilo kakav. Mi nemamo test. Da li će uraditi ovo za mene, ono za mene, da će ovo, da će ono, da će ovo. I onda ću ja da ocenim da je to podobna osoba. Ne ocenjujemo mi podobnu osobu prema tome, nego idealizujemo. Znači, žene idealizuju. Ali idealizujemo je... Da, mada mi idealizujemo, zapravo mi stvaramo nešto što vjerojatno ni ne postoji. Tako je. Da, da, da. Mi da. Samo idealizujemo u smislu osjećaja. Znači, ako mi je osjećaj tu, odmah sam znao da će mi to biti žena jednog dana. Pazi, kako znaš žena, ne znaš da li ovo, da li ono, da li, znaš, mislim, puno... A da viš kako muškarci drugačije komuniciraju, evo sad možeš to da potvrdiš ili da. Ne. Rekao mi je drugo ovako, kad mu dođe ortak i vidi se s nekom devojkom. Dobro. Ili se viđa s njom. I kaže, ja ga pitam kao šta ima, kaže, ako mi ne detaljiše. Dobro. Nego ako kaže, e, super je, viđamo se, znači ne ide u... Onda je poštuje. Onda, kaže, zaljubljen. Tako je, onda je on krenuo... Zato što je onda poštuje. E, i kaže, čim on drugarima neće da daje detalje bilo kog tipa. Nebitno da li je to o njenom telu, o njenom porodici i tako dalje. Pusti mi profil, a on pusti njihovu sliku. Da, ne on, kaže, čuva ljubomorno za sebe i znači, baš mu se sviđa. Kaže, ako dođe i krene, a brate ima ovako, visoka je, radi ovo, nije niska. Znači, već ako krene u telo, kaže, ja već znam gde je ona njemu. Apsolutno kaže, a vi žene, on meni rekao, vi žene se čujete s drugaricom i secirate te muškarce. Da, da. Nebitno je da li ga ti vidiš kao potencijalnog ili ako već znaš da se više nikada neće da, te vidjeti. Da, isto je. Ti si rekla sve. Velika mu je glava, mala mu je šaka i radi ovo, ima brata, sve detalje. To je meni, znači, to je najveća istina i meni je to bio ono, ono mindfuck moment kad sam ja prvi put u životu pre, ne znam, 15 godina imao drugarice koje su dovoljno otvorene prema meni da zaborave da sam tu i da one uđu u ženske priče. Kako ovo zvuči je sad mlađim generacijama koji te gledaju, si ti pre 15 godina. Da, prvi put imao drugarice, znaš ono? Da, da. U istom smo društvu i sad one toliko sam ja tu prijatelj da one zaborave da sam ja muškarac. Da, pa komentarišu. I onda krenu da komentarišu, da pričaju šta se ovo i desilo sinoć. I ja sam bio u fazonu. Znaš, ono kao, ajde, saslušam i rekao, moram da vas prekinem. Kone, šta? Kao? Pa rekao, čekaj polako, jel vi stalno opisujete do detalja nekog, znači, o seksualnom odnosu se radilo? Ona je opisala... Sve. Ja sam znao njegov miris. Ja sam znao šta je uradio prvo, šta je rekao. Pa onda šta je uradio, poslije toga što je rekao. Pa onda... Ja sam u fazonu bio, čekaj jebote, i on je kao što je to nije jasno. Ja rekao, jebote, zašto je vama zanimljivo da vi pričate da imate... Apsolutno. A muški razgovor je ovo. E, šta si radio sinoć? E, bio s nekom malom. Ko je malo, neka nova? Ma da, neka nova. Kako je bilo? E, ma bilo super. Bre. O, okej, kad ćemo na fudbal? Jeste. Evo, večera su 8. I dobro, to. I to je to. Jeste, jeste. Znači, nema. Kako se mala zove, kako se preziva, odakle je, gde je, s kim je bila, s kim nije bila. Ne, mi sve. To ti nema. Ti znaš što ja kažem drugaricama svojim da nekad pomislim da toliko znam sve ikada o njihovim partnerima. A znaš sam da vidiš ga na ulici, čovjek. Ko da sam bila s njima. Znaš, ono, znači, dobar dan. Sve znam. Dobar dan. Sve. A ti ga već ono vidiš golog.
Znaš kakav je u nekim najgorim stanjima. Znaš, sve. To da se snimi kao Reels. Jedan video. When she knows. Sve, samo vidi. Vidi pretke. Da, vidi pretke njegove iza njega, razumeš? Vidi ga u... Gde je i seče. Da, sve. Jao, Bog se maza. Jeste, da. Tako da je red flag definitivno, rekla bih i za muškarci i za žene, da pričaju loše o bivšim partnerima. Red kao flag. Što je on rekao ovo, da bi žena reagovala i rekla ono, he's dead already. Da, sad nismo čuli da se ti u stvari složila s tim, eto, a pre toga smo se složila, eto, sad, slažeš ti s tim? Slažem se s ovim što je rekao. Dobro, ali, zarez, tri tačke. Čast je! Dobro, da, bukvalno. Da, eto. Znači, slažem se s ovim što je rekao da muškarci emotivnije reaguju na bivše partnerke nego žene. Jeste. Definitivno. Da. To znam. Ja znam i primere da ono, prođe 15 godina i da muškarac sretne neku bivšu partnerku, da stvarno ono, a da nešto ona nije okej, okay, ume da ga pogodi kao... Da. A žene nemaju to. Ja kaže, neka sad. Nek crkne. I onda pokaže. I kao, drago mi je da sam te vidjela. Znaš, nima snimak ona... Dalje. Bez... Sandra je snimila da se zavrela bivšeg partnera. E, desi, evo te što si propao tako. Jo. E, to je to. A to ono, provedeš 5 godina s nekim. Znaš, ono, to je neverovatno. Tako da složila sam se sa ovom rečenicom. Rečenicom, da. Žene su nemilosrne. Jesmo se složili u ovoj epizodu? Da. Složili smo se, žene malo manje da budete nemilosrne, a muškarci malo bolje da razumete žene. To je to. Komunicirajte bolje, vodite računa o svojim potrebama i budite na isti strani. To je to.